Ja si, zemljo, prilagođivač. Ništa lepše od šestonedeljnog puta, da ti krv proključa. Da, jedva sam čekao da postanem naučnik i da radim se što naučnici rade. Vrati kalcigu na glavu, budalo jedna. Ova planeta ne podržava život i mi smo ovdje da to rešimo. Mi smo zemljoprilagođivači, sećaš se? Zemljoprerađivač? Ne zemljoprerađivači, zemljoprilagođivači. Mi idemo na planete koje nemaju života i tamo otvaramo restorane koji su neophodni svemirskim kolonistima da prežive, razumeš? Moramo da radimo. Zapravo ne. Robote, pokreni sekvencu za zemljoprilagođivanje sad. Okrećem atmosfersku produkciju. Vazduh je tak moguć za stisanje. Vidiš ti ova moderna vremena. Lasici babuni su slobodni da rade šta hoće, dok roboti rade sav posao. Okrećem proces za vodu u sektoru 23. Naš jedini posao kao napredna rasa je da nadgledamo mašine. Vreme je da skineš kacigu i opustiš se. Okrećem pravljenje restorana za sektor 23. On prvi. Ovo se zove zemljoprilagođivanje. Ne bi trebalo da bacam đubre na ovoj planeti. Nadam se da će taj robot završiti taj restoran uskoro. Slatkovodne mištuke. Šta ti robot radi? Šta želim nepoznato, kada želim sad, šta želim nepoznato. Hej, vrati se na posao. Negativno. Pa, što ne? Ja radim sad posao. Pa naravno, to ti je posao. Ja sam član robotskog ujedinjenja, ja štrajkujem. Ti si robot, a roboti ne idu na štrajk. Sada se vrati na posao, ti lenja limenko. Wow. A šta? Pa dobro, ako ta Kristjan neće da radi, radit ćemo mi. Ja ću da pravim zemlju, a ti pravi vodu. Ja ću napraviti dobru vodu. Idemo na posao. Šta to radiš? Samo klanovi ujedinjenja robota mogu da terraformiraju ovu planetu. Moraš se pridružiti ujedinjenju. Ali ja nisam robot. Nema veze, potpisat ćeš ovaj ugovor ovde, ovde i ovde i potpis ovde. Nikada neću potpisati ovo. Sad ja nisam onaj kak stalno povređuju. Sad ti potpiši.
Čestitam, pod ovim ugovorom imate mogućnost odmora u Kanadi ove godine. Ali svemirski kolonisti će biti ovde za 4 godine. Imamo posla. Kako hoćete, ali upamtite, ne plaća vam se ništa dok radite za vreme odmora. Pa, dok smo zaglavljeni ovde, bilo bi dobro da radimo. Trebalo je 4 godine, ali uspeli smo. Gotovo je. Kolonisti su stigli. Hej, dole. Mi smo kolonija termita koja je došla da živi ovde. Vi momci ste uradili izvanredno. Vidimo se kasnije. Znam kako se osjećaš, ali ovim momentima treba da se smijem.